Tepsija! Da, ba, man se lova, bre. Man se lova. Evo je, bre. Gdje si, probajte se. Ajde. Kad popijem. Popij. Ja mi, ajde. Evo, i ono mi gore. Gore. Pazite se na ulazu! Thank you.
Razmaknite se malo, dajte bikovima prostora. Ajmo čigi dole. Nema šta? Ono ovako neće vam tako. Misli? Čivo je. Ajmo raste, Stipe! Where's my phone? Where's my phone?
Nemojte samo ići, nemojte ići, momci! Nemojte ići! Ne ide u gaz, ne ide u gaz, ne ide. Nemoj ići, šepa, jebote ću. Sudija na umar! Ne dajem u Stipu. Bane ist minut. Drva Brane, ne daj izaći ljudima. Brane, ne daj vani. Drva Zlatko! Hrš Zlatko! Hrš Zlatko! Hrš Zlatko! Hrš Zlatko! No, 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 no! Ne idi tamo! Ne idi Zlatko! Brane, ne daj nikom! Snimaj! Ja imam kvarta za kartu. Evo kartu. Sviti, a šta je bilo? Evo, evo. Hrš Zlatko! To, to! Evo izlaz, nemojte izlaz, neka vas. Na lanac. Pusti ono. Samo lanac, samo. Stipe, da je dotra bager ponu sort. A ne, to baš, nek oni ruši.
Malo će se oni. U šabunu imaju nešto. Sad će ovaj dobro. Sad će, sad će. Nema veze, nije pokusa, neće gošati. Mi ćemo gošati. Ima sudja to. Ovi ne smije da utrebi. Da, da. Ovo da ovi će ga bočno uvati. Lova njega, lova njega bočno će ga uvati. E, to dok sad će. Ovi da ovi ne smije. Pa idemo na putu, idemo. Ne, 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 da se ono še stanove. Pađi! Neko odmore. Kolega, lijevo, desno. Moramo gledati. Fin dan. Neki snijeg. Prvo biti je spreknuo. Ha? Biti je spreknuo. Došla policija kada je dojava bumi. A jeba! Kako je ovaj? Preknuo da Korida. Bogat. Bogat. Kako nas gleda ovaj? Kako ovaj što nas gleda? Dobar. Kada će drugi urad nego da li strane? Ali kako govori ustomata. Ustoma. Ali ostao na nogama. Nije ono baš ono probu. Imamo odjepečeni ide površinski. Ja? Jela bomba postavlja. Ne može vrati. Lice došao sam blokirali. Ne može vrati. Ši Zlatkov! Iš krve na livom rogu. A ovo je od ovoga. Pa malo se češali. Ovo je od ovoga, ne mora njegova bi... Malo se češali. Da. Bomba dojavljena. Ali jednako im rozi. Eto. Nije dojavljena bomba. Vide moj zilu. Dojavljena bomba. Gori, vidite, prikine tako vide. Aaaa. Di će je postaviti, to je pitanje. Čekao jedan drugog. Zlatkov! Zlatni! Gotovo. E, šta, gotovo? Op, op, op. Ko je sudac, čega? Tipe, čekari. Stani, Iku. Da ustavim, ovo je gotovo. Stipe, šta Stipe govori? Kaže, probat će, nek proba. Nek proba, Stipe. Neka proba. Šta će, ovdje, pošteno? Neka. Pusti, kako će probat? Ovo će nego, šta, pošteno, gotovo. Gotovo, bar. Nek proba, Iku. Pa bar, to je 4,5 godine, 4,5 godine. Sada ti gdje je? Ima 10 godine. Bravo Stipo! Gotovo! E Stipo, tašno se ljudi nabavu. Ti poljudno svaka čast. Sve dobro ako budu. Gdje ćemo? Uvijem da Stipo. Julijane, čestitamo. Hvala.